Pozdrav ljudi, dobrodošli u moju novu epizodu. Danas ćemo igrati Minecraft i krenimo. Vidio sam da tu imamo pustinju i mislim da je ono selo, ali prvo ćemo pocijepati ovo drvo. Poslije ćemo napraviti crafting table i kramp. Evo ga. Znači napravit ćemo daske od svega i crafting table. Evo ga. Stavit ćemo ga tu. Ili je bolje da pređemo u pustinju, nema veze. Znači stavit ćemo ga tu ljudi i napravit ćemo kramp. Odlično. A možda i mač, pošto tamo u selu sigurno ima hrane. Ovo ćemo rukom da ne štetimo kramp. Idemo u vodu i idemo u pustinju. Tamo je i savana, znači to je odlično ljudi, odličan spot, stvarno. Neke velike kuće, ako to nije hram. Ovdje moram da budem pažljiv. Da, ima dosta rupa. I ovo su neke baš čudne kuće, ne znam šta se dešava ovdje. Ali je odlično, stvarno. To je crkva, da, izgleda je crkva. Imamo bed, to je odlično, znači ne moramo da lovimo ovce. Inače ljudi ima nekih bugova, pošto je 1.15 verzija, vidite iron golemi su čudne boje, ali nema veze. U ovoj kući imamo još jedan bed, uzet ćemo ga za svaki slučaj. Ovdje imamo terasu. Ulazimo ovdje i popet ćemo se gore. Ovdje imamo jedan chest i u njemu nemamo ništa specijalno, pokupit ćemo samo ovo seno. Gore ništa. Znači vraćamo se dole da pretražimo ovo selo, da bi našli još neke dobre chestove i idemo onda u mine. Villageri ništa ne nude koliko vidim, evo ovaj je jedini farmer izgleda. Nemam dovoljno. Bed ne treba nam, imamo već jedan. Dva, to jest. Koji je ovaj? Ovo je malo drugačije izgleda. Ali i on ne zaustavlja. Imamo li ovdje chest? Nemamo. Ništa, mislim da bi bilo bolje da započnemo da majnamo. A možemo i u ovoj kuli da provjerimo, pošto i u prošloj smo našli chest, tako da verovatno i u ovoj chest. Imamo hrane, to je odlično, znači ne moramo da lovimo, odlično. Tu smo naskočili. Neću ići daleko od sela, znači počet ću ovdje da majnam. Pesak. Mislim da je bolje da odem u savanu. Znači neću ići nigdje daleko. Mislim da će mi ovdje biti kuća. To bi bilo najbolje. Tu ćemo da majnamo. Evo ga, došli smo do stona, malo se jače čuje, to bi mogao da smanjim. Music and sounds. Dobili smo achievement, to nije loše. Tu smo ostavili rupu, nema veze, samo ćemo ući u ovaj tunel. To jest napravit ćemo tunel i kopamo kamen. Imamo 7 kamena. Treba nam 8 za furnace, ali uzet ćemo malo više. Ne moramo da se ukopavam večeras zato što imamo 2 beda i to je odlično.
21 stone. Mislim da je to dovoljno. Napravit ćemo pickaxe. Napravit ćemo 2 zapravo. I napravit ćemo furnace. Tu ću postaviti i moram se ovako popeti pošto sam loš. Tu sam ostavio rupu. Sada idemo u selo da nađemo neku kuću gdje ćemo da postavimo naš bed i furnace i crafting table. I tu ćemo živjeti dok ne napravimo neku bolju kuću. Evo, ovo je odlično mjesto, tu već imamo bed. Ovo ćemo sve da srušimo. Imam već crafting table, ne treba mi. Mogu staviti još jedan bed, ali ne treba. Nema ništa trenutno da radimo, znači sad ću da jedem i vraćam se u mine. Iskopat ću još jedan ovdje. Da, evo ga starog. Kopamo kamen i nadam se da ćemo naći iron. I coal za baklje obavezno također. Iz the furnace. Evo, iskopali smo tu jedan red, imamo 41 stone. Ovaj crafting table ćemo da ostavimo. I kopat ćemo dalje. Nećemo ići dublje, pošto prvo ćemo skupiti malo kamena, pa onda idemo po coal i iron. Nešto je zapakovalo malo, nema veze. Evo, iskopat ću još jedan red i idem u village da vidim ima li neki mine. Polako pada mrak, ali nema veze, ja ću prespavati. Znači, spawn je ravin. Spawn je odličan, ljudi. Evo ga iron. Pošto našli smo i selo, i ravin, i savanu, i sve. Da, baš je dubok ravin. Ništa, idem ja sad da spavam. Pa ćemo da istražujemo ravin. Stavit ću ovdje bed sam. Da vidimo ima li riba ovdje. Nema. Uzet ćemo sugar cane i nećemo još ići u ravin, pošto nisam dobro opremljena, sigurno ima i mobova dole. To ćemo ostaviti vjerovatno za neku sljedeću epizodu. Mislim da ovo treba kamenim pickaxom. Evo, to sam uzeo samo za dekoraciju. I imamo ovdje jedan mine. Nadam se da možete da vidite, ja mogu. Iron, odlično. Evo, već smo našli iron, odlično. Kopamo treći. To nam je dovoljno za pickaxe, vratit ćemo se po još kad budemo imali baklje. A baklje mogu da uzmem i odavde. Ne moram da kopam kogu, zašto? Uzet ću odatle. Odavde i uzet ću još ovu. Da se mobovi ne bi
Ljudi, evo nas ponovo, prekinulo se snimanje, izgleda da mogu da snimam samo 10 minuta. Uglavnom, istražili smo onaj rudnik, našli smo dosta irona, peče se tamo u kući i našli smo coal i ništa se drugo nije desilo. Nismo istraživali ravin, nismo ništa radili, drugim rečima. Ali nema veze. Uglavnom, to je to što se tiče ovog videa. Izvinite što se prekinulo snimanje, ali nadam se da ste uživali. Ako jeste, ostavite like i subscribeujte se na kanal. Do sljedećeg videa, pozdrav!